Kad bi jastuci progovorili o tome šta neko sanja i krije. Kada bi zaista progovorili o tome šta neko radi kradu. O devojčici, na primer, što imitira stariju i nešto spletkari. Spletkari sva izbrljana pomagom. Ili o dečaku što se tupim žiletom grije. Kao kuburi čovek sa bradom. I sva ostala, kada bi se progovorili o tebi i o meni, bilo bi da se plače i smeje i da se pocrveni. Srećom, jastuci ništa ne govore. Čuvaju milion tajni u mekoj belini perja. Oni su kao lađe, velike bele lađe, što plove u nemoguće snove i bezmerija, uveče te odvedu, u zoru te dovedu. I zna se, sve je uvijek. Miroslav Mika Antić.